Mi se ovako uveliko smijemo, dobro raspoloženje vlada, ne znam sad da li je to zbog vremena ili zbog dobre muzike, dobre pesme, u svakom slučaju pozitivna energija. Milan i Ivan iz Skandal Benda danas su sa mnom, dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, dobro nas našli, čao, pa se znamo još. Kako ste? Fenomenalno, osim ove gužve što je bilo na autoputu, evo da se izvinimo javno što smo malo kasnije. Nemoj da se izvinjavaš, nego mi reci gde je gužva, da znaju gledaoci šta da izbjegavaš. Gužva je, da, u pravcu ka gradu, iz pravca 24. bloka ka Sava centru. Znači, to je vaša maršruta bila i to je ono što pouzdano. 200 metara, ali tih 200 metara od pola sata. Da, kako ste inače u saobraćaju? Ajde malo da vas pitam, jeste li strpljivi, ali iskreno? Ne, on nije iskren, sada vidim, dobro. On ima, da, ima moment, on je uglavnom smiren i onda imate malo onako ekspozicije, da. A ja sam onako hiperaktivan, malo sam brži, drski, tako sam i čini mi se i na nastupima i ostalo. Uglavnom ekipa iz benda smiruje kao daj malo da polako pusti, sve će to da... Tebe na zadnje sedište i to treba te veš. I kao dečje sedište, da. Ljudi, ono što je, mi smo čuli vašu pesmu dok smo vas čekali i to je pesma koja je svakako zaživela, ali ono što treba pomenuti jeste da je Skandal Bend postao isključivo muški bend, ostali samo muškarci, ja sam rekla. Nadam se da jesmo muškarci. Ali u svakom slučaju lepim pobudom Suzana se porodila, tako i sada ćete... Pozdravljamo nju javno ovako, i nju, i Sinčića Jovana, i Petra. Supruga, tako je. Pa kažem, nije sad da smo mi nešto prekinuli sa radom, nego jednostavno tako, to prirodnim tokom, a generalno mi smo i radili pod imenom Suzana i Skandal Band, kao dve, da kažem, nezavisne firme i nastupali smo i na Grandom festivalu sa ovom pesmom, baš ništa opasno, to je sve bilo onako kako smo mi zamislili, fenomenalno, i spot je ispao onako kako smo mi želeli. Da li se ljudima sviđa ili ne, nadam se da će im se svidjeti. Ali kažem, eto, sad smo napravili tu pauzu malo sa njom, radit ćemo mi i sa njom, ali radimo uporedo i sa drugim, ovako da kažem, dobrim ženskim vokalima, jer smo stalno aktivni, što klubski, što na proslavama, tako. Ima vas svuda, da tako kažemo. Da, on samo ćuti, jel to znači da je on onako mislilac u grupi? On je najozbiljniji među nama. Najozbiljniji? On kad vidi da ja nešto ne vidim kako treba, onda on kaže čekaj, ajde sad ću ja da se uključim. Dobro, mi trenutno imamo prilike da pogledamo i još jedan vaš spot, je li tako? A to je posljednji spot za pesmu Sama si birala. To je jedna onako letnja pesmica, barem nama je onako u muzičkom smislu zvučala letno i onda smo čekali pravu atmosferu, to leto plus 45 stepeni, najtopliji dan, nema nikoga na ulici i mi snimamo spot. Skandalozno. Pa dobro, da. U stilu sa imenom. Pa kako vam je bilo na tih 45 stepeni? Pa bilo je vruće, Stvarno, ja sam mislila da je bilo hladno. I posle kasnije napolju u crnim košuljama i ostalo, to je bilo katastrofa. To je baš muka. To je baš muka. A vidim, da, baš vam je bilo to teško kad pogledam gospođicu iz spota. Da, nije bilo sigurno lakše, bilo je slobodnije. Da. U svakom slučaju, interesantan spot i pesma koja je onako postala zapažena, možemo tako da kažemo. Sviramo aktivno u klubovima i ljudi reaguju. Ljudi reaguju, brža pesma i onako, mislim, kažem, nije nešto ni opterećujuće što se tiče tematike, teksta ili slično, aranžmanski isto sve onako upakovano da bude... I možemo da kažemo da nije agresivno, obzirom na to da danas imamo toliko pesama koje sadrže toliki broj reči, koje su da li povezane ili nepovezane, da li se rimuju ili se ne rimuju, u svakom slučaju mogu i da opterete pesmu, tako je danas vreme došlo, to se baš lepo rekao. Da, pokušavaju vjerojatno ljudi da skrenu pažnju na neki način, da će to kao uglavnom da bude nešto da neko nije to već otpevao i da svira, to je jako teško u 21. veku, posle toliko muzike, pesama i ostalo. Treba pričati neku priču, ja više volim to kao neku trenutnu, normalnu priču i to je uglavnom neka i naša priča, eto. Da, možemo da kažemo gde beogradska publika ima prilike da vas vidi, ja koliko znam u kafani Ona moja, je li tako? Kafana Ona moja svakog četvrtka, to je malo drugačiji zvuk i za njih, a i za nas, mislim nije za nas, mi uglavnom sviramo to što inače radimo, ali s obzirom da imaju 7 dana u nedelji muziku, više onako kafanskog nekog prizvuka, mi smo onako tamo osveženje i mogu da kažem da su ljudi baš onako oduševljeni. Četvrtak je stalno posvećen za sada, samo u drvo. Baš ti kao u drvo? Staklo, dobro, kućnut ćemo. Tako da, eto, to je svaku četvrtka smo tamo. Sad u subotu klub Hedonist
kafe klub Hedonist u Pančevu. Pozvao nas je da dođeš. Da, najbolje ste izabrali, odmah da vam kažem. Ili su oni izabrali najbolje, u svakom slučaju... Da, neka simbioza. Tako je, da. Tako da, znači, to su vam standardno prilike. U kasini, isto leto smo bili na Portu, to je ta letnja kasina, tamo smo radili i zatvaranje, bili smo dosta često na Portu, to je sad isto neka priča i sa kasinom i tako. Uglavnom, gde ljudi mogu da se informišu za svi oni koji žele da vas vide, čuju? Naravno, na našem sajtu skandalband.rs www.skandalband.rs ili page na Facebooku, naravno, tako da to su dva mjesta gde je sve. Evo, to se sad vidi i naš prvi spot sa Suzanom, duet za pesmu Luta mi se. To je isto bilo baš dobro prošlo. Kažem, mi smo najmjerodavnije kad to nešto izvedemo uživo na svirci, pa onda odmah vidimo reakcije ljudi. A sada kad gledate ovako ovaj prvi spot i to, šta vam prolazi kroz glavu? Se sećate kako ste snimali, šta je bilo, kako su bilo očekivanja? Mi smo mlađi, lepše. A i taj dan je bilo uvek imamo da nešto. Vidiš, bila je tolika kiša da nismo mogli da nijednu scenu napolju odradimo kako treba. Kod vas ili je kiša ili je 45 stepeni? Uvek je nešto, da, uvek je to neke... A ona je morala da bude u haljenici. Da. A morala da bude u haljenici, dobro, njoj nije bilo lako ovog puta, ali... U svakom slučaju dobar spot i dobra pesma i žena se verila u spotu i sve. I eto, to je početak njihovog braka i eto, izvodila dete. Jovan se zove, tako da. Ne, jeste li je stvarno to, mislim, da kažem, predvideli? Ne, nismo predvideli, oni su... To se desilo se pre spota. Naš jedan prijatelj je uradio taj, kada kažem, malo scenarij, onako filmski, za tu priču i onda su oni bili idealni glumci za to. Ko treće smetalo koje se pojavljuje. Dobro, uvijek ima neko treći koji smeta. Tako je to u životu. Dobro, šalimo se malo, naravno. Ljudi, ništa, meni je ostao ako da vam se zahvalim što ste dovoljili me za emisiju za Beograd. Još jednom www.skandalband.rs